Pozdrav svima, dobrodošli na naš novi video. Danas ljudi u ovom klipu radit ćemo, što sam vi rekao, ide drugi deo. Palimo dron, isprobavamo ga, neki challenge možda ćemo da radimo, ne znam. Tu pre svega, tu je Filip, evo ga. Ćao ljudi, kako ste, šta ima ovo? Ste dobro? Šta imaš da kažeš? Pa možda, brate, barem 13.000 lajkova za početak. Pa ne može, brate. 13 lajkova, brate, za početak, lajk. Ljudi, 5 lajka na ovaj video, zadovoljni smo. Da, brate, zadovoljni smo. Hajde, Ljudi, tako i taj dron. Ja nisam dron poneo, ljudi. Kako bi nisi poneo? Sami se, evo ga, ljudi. Dron. Ljudi, ide drugi deo, isprobavamo ga, vozimo ga, dobar je dron. Brate, part 2 stigo u roku za 2-3 minuta. Evo, brate. Evo, to se. Ljudi, jučer sam ga stavio cijel dan da se puni, ja mislim da... Ljudi, brate, sinoć smo ga izgubili. Da, brate, ja i Matija smo... Jedan Coki Sarović nije rekao, znaš onaj Coki što dolazi uvijek u učionicu? Rekao je da ste izgubili dron, da smo izgubili dron. Gledaj. Sviđamo se video. Pozdrav za Vikira Sarovića, za Vilijana, kako se beše Vilijan preziva, već zabrvim. Evo, ljudi. Vilijan Sinomanović. Pozdrav za Filipa Drmiša. Ja sam ga, ljudi, ali ja Ali ga si je basa. stavim, brate, u travu. Ljudi, evo ga je raspakuvao ga. Puni malo da se brinete. Mi se sada ga upalimo tamo, će se pomerimo i će ga vozimo. Sad ljudi, kad će ti na gore, to je dobar video. Evo ga. Ljudi, Petar ga nema, ne sam teo da ga povedem, brate, ako ga zovem, brate, možda spava. Ne snima nešto s mene, nema ga. Gdje može još? Kam na kameru. Čekaj, si lazi dole. Gle, vidi se celo, gle. Gle šta snima. Vidi se cela firma tamo. Gle sa kako će ga pušti. Ovo, baguje. Ovo neće se pušti. Puštali li se? Abi, ovo neće se pušti, be, brate. Što ove? Pa pušta se, pušta se. Evo ga, ljudi. Da se pušta? Ne znam. Pa vidi da se pušta. Ljudi, idem ja po njega. Može. Idi, ajde, trči. Hajde. Evo ga, sleti. Snime toj. Snime, be, da mi pošalješ. Ne, tu ti opet u njive. Neće, spušti ga. Snime to da stavim u kadar. Ovdje u video. Spušti ga. Evo ga, ljudi. Ne znam kude. Lele, patike kakve mi, vrat. Naši kakve mi patike. Uspijem. Brate, više neću ime tam, brate, počela da mi mokri. Ajmo den, od tu da će ga vozim. Pa ne mi toko mokri, ono na koj, brate. Ima ruke. Ljudi, snimat ćemo mnogo kratko, zato što može samo sat vremena maksimalna baterija da bude. Gdje da ga stavim? Gdje? Da, ljudi, a sutra ćemo da snimamo, ne? I sutra snimamo. Da se vratimo, ljudi. Tuj ga, samo ga tuj vodi u sredinu, nemoj da dutine tamo, brate. Ne mogu da idem po njega. A gledaš, šaliju? A što ga ne vratiš? A neću ja da idem više od njega tamo. Sad ću ga doterati. Kude će ga doterati? Ja ću ga pomoći. Ja ne mogu, ljudi, gledajte. Gdje je Pedro? Vidiš ga ti negdje? Ja ga ne vidim. Kam, ima li neka trava tu?
Ne ga be drome. Leve. Ja sam ga gasio, idem ja pa mi. Ajde kameraman. Kameraman, daj mi ja telefon. Ja ću ti daj kameraman. Snimamo koju, krenimo koji tako drži. Daj mi tvoj telefon. Nemoj da ga pališ. Čekaj be. Ne tako. Prodrži čas, prodrži. Znam. Ona koji. I sad ko krenu. Daj tako. Kameramane, evo, dala mi je Matija 982. Sad ja ljudi idem po dron. Tu je negdje sleteo, sad će ga nađemo valjda. Vidite ljudi. Ko sam ja frku pao, ček još da stavim telefon u džep. I će ga nađemo valjda. Eto ga ljudi, tu je negdje dron. Evo Matijini tragovi kao što vidite. Vidite brate gdje sam ga sad ja čuknuo. Ko zna kude je sad, on je bimo mu. Čekaj. Mora sad da dam znak gdje je pao. Piše da je tu. Matio! Evo ga, dobro. Evo ga ljudi, dron. Tu je dron, brate. Da stavim ovaj telefon u džep. Tu je ljudi dron, malo je mokar. A samo da se ne pojebe, brate, baterija. Da se samo ljudi ne pojebe baterija, ništa više ne želim. Ćuti be! Ljudi, ovaj poludeo. To je taj crnac. Šalim se. SMR. ASMR. Ljudi. Jučer je bilo baš zanimljivo kad smo ga izgubili. Jučer je bilo jako dobro zanimljivo kad smo ga izgubili. Evo ti kameramane mobilni. 7 minuta. 7 minuta snimao. Da opet ga podignemo, a sad ću ga ukreći samo tu. Ne se kako ti ga vrti se. Evo nas. Ko se da ga doperam, baš sam ga juče vozio. Evo dolazi, a? Kako ga vozi perfektno. Juče je udario u prečku sa dronom. Čuče? Ozbiljno. Kad smo završili klip, ja sam opet došao, stavio sam da se puni. Gledaj, dolazi kod nas. Da neće dolazi, brate, on se stoji nas. A ne ti je taj, brate, aplikacija dobra. Ma dobro, brate, aj sve mi da se pustim za putem. Ne umeš da ga vratiš, mora ga lepo vratiš. A gdje se spao? Ko zna? Vidimo se ljudi kad ga donesi, čao. Ovog video, ako vam se sviđa video... Praznan ova. Pa praznani ljudi dron i telefon će mu se ugasi 0%, u stvari 10%. Tako da ljudi, ako vam se sviđa video, bacite like i subscribe. Ćao!